Na osmeh odgovara osmehom, kao svako dete. Ipak sa dve godine Savena za bolje od ovoga što živi ne zna, jer nije imala prilike da sazna. Ona i njena sestra Lela, niti brat Stanko, nemaju ništa što bi deci moralo da pripada. Uz bolesnu baku, bolesnog oca i majku koja pruža koliko može, dane i noći provode u napuštenoj klanici. Došli smo ovde, jurio sam u opštinu nekoliko puta, deci mi pomogu, te pomogu, te mi na kraju niko ništa. Obrok narodne kuhinje, skromna socijalna pomoć, premali dečiji dodatak i mizerna penzija bake ni približno ne mogu da ispune stomake njih šestoro. Supermarket njima je zato kontejner. Donosim iz kontejnera hranu da bi decu odhranio. A zašto iz kontejnera? Nijede, ja nisam u mogućnosti da idem da radim. Ja sam bolestan. Infleks sam imao, možda ni udar, sad sam ponovo počeo krv da pljujem. A narodna kuhinja? Šta? Pa daju ti hleba i po, šta je to? Dobro je, jedna kantica, ne, ali šta je to? Dinčić ima je nakon pisanja portala Pirot Plus stizalo nešto garderobe i nameštaja. Sve što je pristizalo, urednik je nosio porodici. Kako smo mi to počeli da objavljamo, ljudi su se javljali. Neko donao pelene, neko donao, no, krevete su donosili. Najosnovne stvari, nema istoričicu, nema svetla, nema struje, nema prozora. Palo mi je na pamet Nova godina, kakva Nova godina? To ne postoji u kalendaru njihov. Na debelom minusu, u nehomanom prostoru, nemaju ni drva. Zato lože stvari i oboljevaju sve više. Ili mi donosim drva? Moram. Evo, sad nemam drva. Nemam. Pa što evo, deca su. Pa žena je turila novo. One neke krpe tamo cepane bile. Pa samo da zgreje na djecu. Hladno. Sreća bi ipak mogla da ih konačno dodirne, jer obećanja stara dva meseca mogla bi da se obistine već koliko sutra, da konačno dobiju krov nad glavom. Sve te objave i reakcija ljudi, valjda je izazvala određenu reakciju i kod ljudi u gradskoj upravi. Javili su mi kasnije neki dan da će to biti u selu Krupac. U ovom surovom okruženju zauzeli su, kažu, prostor problematičnim osobama. Danju sve izgleda mirno, ali noću ne. Da li će Dinčići sutra zaista zauvek izaći iz neuslovne klanice i zatvoriti ovu kapiju jednom za svagda? Čućete. Ivana Marković, Televizija Nova, Pirot.